prešla si vrlo veliki put, a ja te pratim od svog prvog dana. Gledam kako rasteš, gledam šta radiš, sa čim se boriš, znaj da činiš me ponosno. Došlo je vreme za promene, porasla si, tvoj novi život počinje. Pođi kud želiš, vidi šta treba, pronađi sebe, vreme je da sudbinu ispuni. Twilight, jesi li to ti?